Ćao, drugari. U toku je utakmica Crvene zvezde i Čukaričkog, a mi se sada selimo na zapadnu tribinu da vidimo plakate koji su nam spremili naši najmlađi zvezdaši koji će nas sigurno i ovaj put oduševiti. A vama idem da pokažem šta su to oni napravili i da vidite na kraju ko će to da pobedi. Da vidimo, pokaži nam plakat kakav si napravila. Šta piše tu? Godine prolaze moje. Čekam titule tvoje, svakim danom sve više i više volim te. Kako se zoveš? Jovan. Stefan. Vi? Milica. Milica? Isto kao ja. Borjane, legendo, može dres. Care! Da. Je li ti Borjan omiljeni? Da, najomiljeni. Šta misliš, da će on to videti? Mislim da da. Ja, pa on je mnogo dobar. Ako vidi, šta misliš? Ja mislim da će mi dati. Jesi sam to pravio? Pa malo mi je mama pomogla. Dobro, baš ti slada. Ti? Ja sam Jovan. Aha, reci mi, ovo si ti lepio, pravio. Sve sam ja. Bravo, bravo. Sličice? Imaš neke sličice da ne su da se menjamo? Imam kuće. Treba, na sličicu tak mi se obavezno ponesi da se menjamo. Može li? Naši drugari su naravno i ovaj put napravili prelepe plakate. Kako se zovete? Ja se zovem Ana. Ana? Miloš. Miloš? Da vidim, šta ste vi to spremili, šta piše tu? Od Prnjavora do Beograda, do Tokija, do Tokija, a samo će se zvezde navija. Bravo. Odakle ste došli? Iz Prnjavora. Iz Prnjavora? Da. Samo da bi gledali utakmicu. I da. I za prvi maj, super. Pa iskreno nije bilo bolje mjesto gdje možete da provedete i ni ovu nedelju, a i sutra prvi maj nego ovdje, jel tako? Da, da. Dobro, drugari, ništa, ja vam želim sreću. Jako mi se sviđa vaš pano, ali vidjet ćemo na kraju ko će pobediti, može? Može. Ćao. Ovdje imamo još predivnih plakata, da vidim šta ste spremila. Ja sam spremila plakat gdje piše biće dana, biće leta, biće šapet prvak sveta. Pa znaš li da Crvena zvezda ulazi direktno da igra Ligu šampiona? Da, i zbog te informacije sam jako srećna. Da, i jesi li zato odobrala baš toj plakat? Da. Šta misliš, da li je moguće da se ponovi ta 91. Naravno da je moguće. I ja se slažem s Rozo, naravno, ako budemo svi verovali u to da je to moguće. Samo pozitiva. Samo pozitiva, bravo. Kako se ti zove? Milana. Milana. A šta tu piše kod tebe? Samo ti u mome srcu si. A dole dok srce kuca? Dok srce kuca u nama, ti zvezdo nisi sama. Bravo, prelepo, stvarno, baš su vam lepi. Šta da vam kažem, nekad neko ima sreće, nekad malo manje, ali bitno je da ste uvek tu i da se trudite i ja sam sigurna da će to na kraju da se isplati. Pa, valjda hoće, mi se nadamo, ali kako bude, bude, nema veze ako nas ne zvu. Ja ti želim sreću i tebi, jel ti bato to ili drugo? On mi je brat. Brat, eto, ja vam želim sreću, pa možda vi baš danas pobedite. Šta piše tu? Od rođenja svog... Vičem Zvezdo daj gol. Zvezdo daj gol, bravo. Vigo može dres. Što Vigo? Pa ne znam, omiljeni igrač. Omiljeni igrač, zašto? Pa zato što je dao prvi gol na derbiju. Aha, zato si ga zavoljela. Da. Ja mislim da je mnogim delijama on ušao u srce baš nakon tog gola. Da. A i ovako je odličan igrač, jel da? Ovaj veliki plakat nam je stvarno privukao pažnju, prvo zato što je jako veliki i onda zato što je jako lep. Kako se zovete? Mateja. Jakov. I? Sergej. Sergej. Da li ste sami to pravili? Da. Ja, hoćete da mi kažete šta piše, kako je značenje vašeg plakata? Epa... Šta piše? Dok srce kuca u nama? Dok srce kuca nama, ti zvezda nisi sama, krv teče moja crvena belih boja. Aha. A ovdje, kod tebe? Zvezdi su navijači od atomske bombe jači. Ćao, drugari. Ćao. Ćao. Ja moram da kažem da sam ja i njih prepoznala. Vi ste stvarno uporni. Da, ti si stavio taj kačket, mudro se kriješ, ali ja sam te prepoznala. I uvijek pravite drugačiji plakat. To mi je druga plakat, pa mu pomognem. Bravo, super. Šta ste to napravili, da vidim?
kada se jednom zaljubiš u zvezdu, to je za ceo život. Šta mislite, je li to istina, je li to tako stvarno? Tako, tako. Jel bi promijenili nekad klub za koji navijate? Ne. Ne. Nikad. Nikada. Znači do kraja zvezdi verni. Da. Eto, super. Čekamo kraj utakmice, ostalo još 10 minuta. Međutim, ni to nije toliko malo, nikad se ne zna šta će se desiti do kraja. Recite čao u kameru. Ćao! Ovo su naši drugari, čiji plakat je danas odabran za najlepši. Kako se zovete još jednom i recite? Jakov. Sergej. Mateja. Bravo, jeste sretni što ste vi pobedili? Da, da. Pogledaj kako osme se njihovi sve govore. Vi ste pobedili, a i Zvezda je pobedila. Da. Ništa, sada ih vodimo do slačionice da upoznaju prvotimce i da vidimo kakva će to njihova reakcija biti. Kakav rad, svaka čast. Svaka čast, ajde, lepo stanite bre. Ajde, evo ga. Videli ste koji smo mi to plakat odabrali za najlepši, a nakon toga smo dečice odveli ovdje do slačionice, oni su upoznali svoje idole, slikali se sa njima, a čak su dobili i dres. Tako da ja mislim da je ovo njima sigurno najlepši dan koji će im dugo ostati u pamćenju, a naravno to je bio naš cilj da usrećimo naše najmlađe, a vi spremajte i dalje plakate za naše utakmice, iskoristite dok traje ova akcija i dobite priliku da upoznate prvotimce. Vidimo se!